Ovom naselju puno toga nedostaje, puno treba da se radi, međutim svesni smo da privreda stoji, da država koliko može daje, ne možemo mi da tražimo sve odjedno, jer nismo samo mi u ovom gradu, pa gledamo da jedno po jedno rešavamo. Znači, u postupku rešavanja je Dobrodolska ulica, da se stavi novi asfalt. Nadamo, mi smo se nadali pre izbora da će da bude, međutim nije se uradila, pa sad imamo neka obećanja da će sad da bude u bliskoj budućnosti. Onda dole pored ulica, najniža ulica prema Buvljaku, znači to se pravi jezero posle svake kiše. Napravljen je neki kanal za odvod vode, međutim to vrlo slabo funkcioniše. Tražili smo da se tu napravi trotoar da bi se regulisalo i ovo stanje. Nadamo se da će sa tim da se popravi, da se napravi projekat koji će da skroz tu vodu odvede na neku drugu stranu. Znači, to je jedan od problema, ali tu je već napravljen projekat, čeka se samo da počne da se radi. Veliki problem oko te vode stvara i kanal ovaj, pored groblja, koji deli groblje od mesne zajednice. Znači, tu od 4. kilometra sva voda ide putem i onda ovde ovim putem naniže, pa dole izlazi na ulicu Gradašnički put i znači, to je velika količina vode, to mora nekako da se reši. Mi smo pričali i stalno pričamo te stvari da treba ta voda od ozdu na krivini ovde da se uvede u kanal. A kanal je dole imao svoj propust i direktno odvod u Gradašničku reku, međutim tamo iza radnje Kamenorezačke, taj prostor je popunjen. Taj propust više ne postoji, presečena je cev kad je pravljen asfalt za vojsko naselje i tako nešto. Mislim da je tako nešto. Tako da ta voda ide putem i pravi ogromne probleme. E sad, nadam se da ćemo i to uspeti gore da uvedemo vodu u kanal. Dole, kad se napravi onaj trotoar i kad nema ovde ove vode, da će biti mnogo bolje. Pa vidjet ćemo. Malo pre smo prošli Dobrodolskom ulicom koja je u planu da se radi, a kad plan postoji ja se nadam da će to uskoro da se uradi. E sad ovde ima nekoliko ulica kad se ide od Malog mosta u levom delu mesne zajednice. Ovo je ulica Đure Jakšića, ona treba da se sanira. Imamo tu neke sokake koji treba da se asfaltiraju, dva sokaka su nam neasfaltirani, evo. Obično je to aktuelno pre svakih izbora. Pre svakih izbora dobijamo obećanje da će biti. Međutim, evo, odužilo se ta dva sokaka. Treba da se asfaltiraju i da to stavimo van ovih događanja. Ima tu još stvari koje treba da se rade, ali ne možemo sve odjedno. Naravno. Niti će opština toliko, grad toliko moći da pomogne, niti ne da pomogne, nego da uradi. Kome da pomaže, mi nemamo nikakve sredstva u mesnoj zajednici, tako da sve zavisi od volje i želje.